Dobroveče, poštovani gledalci, moj ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras nećemo da pričamo o političkim temama. Ja sam izabrala da večeras pričamo o svima nama, ono što nas muči, ono što biste pitali, a možda nemate priliku. Govorit ćemo večeras o tome koliko su nas društvene mreže zaposele i da li su i kako da se odbranimo od toga ukoliko to jeste tako. Moj gost večeras, Marko Braković, psihoterapeut i pisac. Dobroveče, dobro i došli. Hvala, druže. Ja kad sam rekla da dolazite u moju emisiju, ovako svi su se oduševili, kao to će biti sjajna emisija, ali ja sam s vama pričala pre emisije, rekli ste nećete da pričate o temama o kojima inače pričate, nećemo da pričamo o tome kakve su posljedice virusa korona na psihu ljudsku, nego ste hteli da pričamo o književnosti. Pa jutro sam bio u jutarnjem programu, sam pričao o tome i ne mogu stvarno više da jedno isto ponavljam. Tako da sam rekao nešto drugo i drago mi je što smo uspeli da promenimo temu. Odlično, da. Pa zato što mi se učinilo kao interesantna tema, ljudi o tome ne znaju puno i onda smo ovako okrenuli potpuno kurs. Dakle, digitalni realizam. Ja odmah moram da kažem u startu da se meni to uopšte ne dopada. Ja sam ono u nekom vremenu pisaćih mašina, ne znam, naliv pera. Dakle, ali to ne znači da književnost ne ostaje ono što jeste bez obzira na digitalni realizam. Dakle, kako i naš zajednički prijatelj Igor Marojević je i rekao, dakle, da je to samo književnost koja uvažava internet. E sad objasnimo malo šta je to zapravo. Vi ste jedan od pokretača tog pravca. Da, ja sam u tu sreću 2012. sam napisao svoj prvi roman koji je zapravo tad nije ni postojao digitalni realizam kao takav, ali ja sam ga napisao tako da sam upravo uvažio sve stvari koje su vezane za moderno doba i za tu digitalnu eru. Šta bi bio digitalni realizam? U stvari književnost koja reči koje objašnjavaju internet koriste ravnopravno sa ostalim rečima. Dakle, to su romani da imamo blog, chat, Twitter, Face, dobro, Viber. Koriste se reči koje se koriste u savremenom govoru, te digitalni vokabular, da ga tako nazovem. I onda je Aleksandar Ilić, koji je treći pionir pored mene, Igora, koji je napisao takođe te godine svoj roman PR, to nazvao tako i to je postao stvarno književni pravac. Ono što je zanimljivo, što više nije, kako bih rekao, postalo je mainstream. Svako ko piše danas savremenu književnost, ja mislim da je digitalni realista. Jer već 2020. mi smo 13. 14. 15. malo to pominjali kao nešto novo. Stvarno medijima bilo zanimljivo, Prave Beograđanke, Facebook Predator i PR su bili stvarno romani o kojima se mnogo pisalo. Međutim, ja danas mislim da svako ko piše i te kovanice koristi, neizbežno je da ih koristi. Kako ćete napisati savremeni roman, a da ne koristite kovanice koje su vezane za internet? Ja uopšte to ne mogu da shvatim kako može neko da seo si za laptop, ali tako, ne znam, poslao si, nije više SMS, nego je sad poslao sam na Viber poruku, već si ušao digitalni realizam. Tako da on, kao i svaka alternativa, postao u stvari mainstream. I ja mislim da on već odavno mainstream, a ovo što si pomenula kako da se odbranimo, mislim da je kasno za to. Digitalni, virtualni prostor više ne postoji. Znači, to je sad sve stvarno. Mislila sam od negativnog uticaja, o tome ću pričati posle. Može, okay, negativno, ali kad kažete svi danas pišu. Svi danas pišu i svi danas misle da su pisci. Ja bih voljela i to da prokomentarišemo malo. Ja sam našla, recimo, knjigu jedne starlete u Delfi knjižarama, u odjeljku gde su klasični pisci. Što je potpuno neverovatno. I nije to slučajno baš tu. Nije to niko zaboravio. Dakle, one stoje tu. To je neka vrsta podmetanja ili prosto podilaženja. Mislim da isto, kako bih ti rekao, posle 5. oktobra glasali smo za demokratiju, dobili smo neoliberalni kapitalizam. Tačka. To je cijela priča. Sve što živimo danas, internet ćemo sloviti na stranu jer je on masovan civilizacijski naučni fenomen. Nema veze sa tim. Ali sve drugo, pošasti, reality, onda ne znam, tako to da je recimo knjiga starlete koja nije ona pisala, imala ghostwritera. To je neko piše za vas. Date nekom pare i vi ispričate onako, izdeklamujete, onda on to napiše da liči na nešto, stoji pored jednog Krleža ili pored jednog Dostojevskog, nema veze. To je zato što živimo u neoliberalnom kapitalizmu gde je sve roba. Čovjek je roba, seks je roba, knjige su roba, krompir je roba. Gotovo da nema razlike. Evo ja kao umetnik i rekao nekog, ako mogu da se tako nazovem, ipak sam dugo bio u muzici, imam evo 4 romana, uskoro će 4. još jednu zbirku priča, ako bi mogao skromno da se tako nazovem, i ja sam najobičniji krompir. Ja na tržištu imam neku vrednost, koja je kvantitativna. E sad, da li će ta neka starleta ostati? Da li to ima nekog smisla što je napisala? Dostojevski je pokazao da ima. I to je kraj priče. Krleža je pokazao da ima. Bukovski je pokazao da ima. Da li će on imati? Verovatno neće. Ali nisam 100% siguran da neće. Jer generacije koje dolaze za 100 godina, možda njima to bude fenomenalna umetnost. Pa na sajmu knjiga smo videli situaciju, koliki su redovi za potpisivanje recimo tih knjiga, ali... Moram samo ti kažem, možda sam u poslu u tom dugo već, nisu to neki veliki tiraži. To su malo priče za malo decu, da je ta neka izdala, pa... Ne, ja znam tačno tiraži koji su, tako da tiraži su preveliki u odnosu na to ko piše, ali nisu to neki dramatični. E sad, da li će to jednog dana postati normalno?
i ljudi će čitati to kao neko, to zaista futurolozi možda neke da kažu za 100 godina. Kako će mentalni sklop čovjeka biti i šta će on čitati, da li će čitati za 100 godina, uopšte bilo šta, to je dramatično veliko pitanje. Dobro, da su tu i propaganda igra ulogu, dakle, i televizija nama se servira, dakle, ono što mi treba da gledamo. Nekad smo imali naučni program, recimo da. Kad smo mi bili mladi, postoji taj naučni program RTS-a, gde je svaki dan bilo nešto da se, dakle, sve smo mogli da saznamo značajne stvari, enciklopedije. Mi danas imamo na RTS-u 3, mi na RTS-u, ja ga često pratim, odličnih filmova, odličnih emisija, ali ja ti garantujem da to u tom trenutku pored mene gleda 5000 ljudi. Okrenite kanale gde su reality, to gleda po milion ljudi. To je nešto protiv čega... Nažalost, mi ne možemo se baviti. Pa da, vi se bavite u toj knjizi, posljednjoj koliko se sećam. Ljudski aparat se bavi medijima i sumrakom televizije. Da, baš ovo što pričam. To je negde jedna distopijska priča, onako malo Carpenter, malo Orwell. Tako da, malo Black Mirror na seriji, ako si gledam. Malo, da. To ćemo posle da pričamo, ali hoću da se pitam za ovu knjigu Facebook Predator, kad smo već kod digitalnog realizma. Ko su to Facebook Predatori? Jesu li to oni manijaci iz inboxa? I da i ne. U tom romanu sam ja neko od moje svoje digitalno seksualno iskustvo, kad sam ja otkrio internet 2007. 2008. 2009. i počeo da poznajem žene masovno i da se s njima družim, doživa kao fenomen i mnogo puta mi se između tih, recimo, ajde kažemo 9. 10. 11. 12. desilo da mi se dogodi takva situacija da kažem sebi, ovo mora da se snimi film ili serija. E, pošto ja nisam producent filmski, niti sam studirao to, onda sam rekao, okej, ja odlično pišem, već sam pisao kolumne, čak sam i naučne. Odnosno stručne tekstove, tačnije, pisao već tada uveliko kao terapeut, jer sam mnogo duže terapeut nego pisac. Onda sam rekao, okej, ajde da napišem roman, da ću ja to osmisliti jedan thriller koji je fiktivan i ubaciti ga u svoje lično iskustvo. I napravio sam taj lik Branka Markovića, koji je zapravo moj alter ego, koji je svoje iskustvo iz inboxa prosto prenuo u roman. Ja sam čak moje kuckanje, tad nije bio inbox, nego je Facebook imao ono jednu prozorčić jedan, nisu postojale aplikacije, nego samo prozorčić polako, sporedu po chat prozor, da, danas je to mnogo lakše. Sad ima i secret chat-a, to ću posebno. Jeste, na Viberu. I onda sam ja to kopirao i ubacivao u roman. Apsolutno da bude autentično, jer sam želao da ako pišem, piši do kraja, kao što Bukovski govori, ja sam bio putice Bukovsko jako pre 10 godina, piši, idi do kraja i nemoj da pišeš. Ja sam to uradio i evo sad sam kod tebe ovdje, vrlo opušten i vrlo s jednom karijerom koja je jako lepa. Bukovski je bio pravo. Drago, ja se slažem za Bukovskog, apsolutno. Evo, postavio sam pitanje secret chat, sad moram, prosto mi se nameće. Postoji taj secret chat i na Viberu, dakle na aplikacijama, postoji i na društvenim mrežama. Da li je to tendenciozno smišljeno, baš za one koji hoće da imaju te vambračne neke izlete i ostalo? Apsolutno, dobro, i može se koristiti za druge neke poslovne dokumente i tako dalje. Ali to naravno da urađeno i to ljudi masovno, divno, divnim je to leglo. Ljudi varaju i ljudi su poligamni isto koliko su i monogamni od kad postoje. Nema tu spasa. Prosto firme odgovaraju na naše potrebe. Ne bi taj secret chat postoje da on nije funkcionalan. Da ljudi ga ne koriste, Facebook bi ga ugasio, Viber bi ga ugasio. Ne znam da se sjećaš kada je Facebook htio da uvede hate button. Znači imaš kao emotikon like i emotikon hate. I bila je ozbiljna rasprava da se to uvede. Ja sam znao da neće uvesti. Zašto? Pošto se bavim društvenim mrežama i u psihološkom smislu, a i u književnom, ja. Znao sam da će to među ljude uvjeti razdor, uvjeti svađe, ljudi će jedne druge blokirati, a nije cilj firmi da mu se tržište, kako bih ti rekao, da mu se razdor, nego da se šire, se skuplje, da se ljudi povezuju. Like povezuje ljude. Srce kad staviš, ti se povežeš s nekim koji ti stavi srce. Kad ti stavi dislike, ti ćeš da ga izvređaš i da ga blokiraš. Ili ti stavi neki ružan smiley. Onda su vrlo brzo ugasili taj baton i nikad ga nisu vratili. Ali tako šteta, da oni odgovaraju onda bi mogla ono selekcija da bude bolja, da postoji taj hate. Secret chat ima funkciju očigledno i kako bih ti rekao, ljudi su ljudi, takvi su kakvi su. Ljudski aparat, zato se zove roman ljudski aparat, to je zapravo naš mozak. Tako je, a sad like kao sredstvo vrednovanja može ovako prilično da dovede ljude u depresiju, ne znam, da vrediš koliko imaš lajkova, došli smo u tu situaciju, sad like ne znam koliko imaš pratilaca. Ja sam pisao 10.000. Ja sam pisao tome na jednoj kolumni, like je u stvari aplauz. I kad imaš 300-400.000 lajkova, to je veliki aplauz. Kad imaš 4, to je onaj aplauz, znaš onaj? I onda je to tužno. Ti se nešto okačio, nemaš aplauze. Problem je s tim što i razvija dopamin. Puno lajkova razvija dopamin. To je te osjećaj validacije, osjećaj sreće koji te hajpne. Znaš onako na kratko kad viš puno lajkova, puno šerova. I ljudi se onda navuku na to jer dopamin je adiktivan sam po sebi. To je prirodni opijat. I onda kad ih nema, čovjek osjeća se prazno, trebamo oko 20 dana da mu se, ako puno bio hajpovan, recimo imaš puno lajkova 15 dana, i jedan put oni prekinu, ti ćeš 5-6 dana imati utučeno raspoloženje, ne znači depresiju, ne znači da ćeš biti ne znam kako neraspoložena, nego jedno onako malo isprazno utučeno raspoloženje, to je kao da si jela puno čokolade, onda ti jedan put preseku čokoladu.
pošto se mi navlačimo na dopamin, zato smo navučeni na društvene mreže i nema spasa od toga. Ima tu, ovaj, sad mi pade na pamet, je lajkovanje i likovanje, razlika u jednu slovu. Sad dakle, ima svašta, ima i onaj Hagi. Da, ali sad ne znam onaj... da li neko lajkuje zato što mu se to dopada ili ne znam, podržava samo loše stvari. Imaš ljude koji podržavaju samo loše stvari i samo to lajkuje, kad je neko tužan. Pazi, lajk je lajk, onaj ko kači, kako bi ti rekao, loše stvari, ljudi lajkuju, on ima neki svoj hype. Hejtovanje koje ljudi podržavaju. A kad je nešto dobro, on izbjegava. On je ko lajko afirmativno, ima lajkove, on ima hype za nešto afirmativno, zavisi. Svako od nas je na mreži lično za sebe. Čak i kad je profesionalni profil, ako nemaš admina, opet ti stojiš iza njega. Tako da, svako onakav kakav je negdje na mreži. Negdje. Ali psihoterapeuti imaju puno posla sudeći po podruženim mrežama. Pa kako bi te, pune su nam kancelarije, pune su nam kancelarije. Pa, ne samo kod nas, ja radim u Enteri već 10-11 godina. Enteri je također pionirsko, evo sad pričamo o književnosti, ali je živa istina, nema smo ben, kolega Milan i ja. Nema da kažemo gde mogu da osnađu ljudi ukoliko... Entera.rs, Entera.rs, to je najnastavniji. Kolega Milan Radovanović je bio prvi privatni, psiholog, odnosno defektolog i psihoterapeut koji je otvorio privatno savjetovalište. 2009. slagaću ti, ja sam se već tamo 10-11. uključio s njima, onda su radili sami. Danas imamo 7 zaposlenih i stalno se širimo. Tako da posla ima mnogo, ali nije lak. Nije lak. Sad ću da se vratim još jednom na društvene mreže. Dakle, društvene mreže kao polazište za bilo kakav odnos, i prijateljski i muško-ženski, je vrlo rizičan, ja bih rekla. E sada, kako tu znati sa kime mi ulazimo, prosto interakciju? Dakle, ne pričamo ljudima koje već znamo, pa su nas na neki način kontaktirali, nego ljude koji prvi put, ne znam, nam se obrate na Facebooku. Ja mislim, mislim da je lakše sada nego pre 20-30 godina. Nekada te neko upozna, pa ti dobiješ njegov broj telefona, pa se čujete, pa idete na sastanak. Ti već izlaziš s tom osobom. Već ovdje ti možeš, kad te neko, na primjer, doda, koji te ne pozna, da odeš i da vidiš ko je on. Ako ima bogat profil sa slikama, informacijama, statusima, muzikom, ti možeš već, ako si jole socijalno inteligentan, da proceniš... Ali ne i slika životinje sa krizom identiteta. Proceniš od prilike, zavisi naravno od iskustva i znanja i dugog boravka na mrežama i tako dalje, da vidiš ko je u pitanju. Ako je to osoba, ako je zainteresovan za muškarca, to je osoba koja kači muziku, koja je tebi odvratna. Statuse koji su tebi ideološki, politički, materijalno, socijalno, ružni. Ne moraš, možeš da ga blokiraš. A ranije ipak moraš da mu daš nekakvu vrstu šanse. Ipak, ranije je bilo hoćeš da izađemo. Sad te on doda, pa se vi pogledati. Ti kad se dodaš s nekim i dogovoriš seks ili izlazak, već si prošao sve to što si nekad radio fizički. A to je užasno hladno. I telefon je hladno, nije sredstvo hladno za saopštavanje nekih stvari. Društvene mreže su kao auto. Ne gledamo se, dakle, ne možeš nekog da dodirneš. Imaš, upališ video poziv. Pa, ipak je to hladna vrsta komunikacije. Ali bolje nego telefon, zar ne? Pa, bolje nego telefon, zamisli sigurno, fax. Ali i telefon zamisli fax pre 50 godina. Zamisli Interflora, ono kad ti neko pošalje cveće iz Australije. Bio i pager, tako pager. Jedna reč. Da, jedna reč. Znaš, ja mislim da je sad usavršena komunikacija sa cenom koju plaćamo. Da. Ali tako važi, to važi za sve. Ja sam vidjela da postoji neke video sobe sada na Facebook, to je isto jako interesantno. Da, dakle, tu da. Ljudi pa to je sad mogu kao da se, može da se izoluju. Dakle, pa mislim da može kao 4, 5, 6. Ja nisam, meni stalno izlazi, nisam to koristio, pošto koristim ovaj, kako se zove, aplikaciju za, pomozi mi. Nije više Skype, nego ovaj bolji, ima jedna bolja, sad mi stava mozak, ovaj, koja je bolja, da koja može više ljudi da primi. Mislim da sad Facebook počeo i on to da radi, da može grupno da bude. Mislim da postoji i na Viberu sad grupno isto. Pa mislim, ja nisam koristio, ali evo recimo kad pričamo o kolegama, jedan kolega iz Lagune mi je, kad je bila izolacija, zvao mi, kažemo da pijemo vino, ima nas pet ovde, na Viberu. Znači sedamo i upalimo prozorčići i pijemo vino, mislim, zašto da ne? Kakve veze ima? Ok, dodir je divan, to je neka vrsta pasivizma. A bolje nego da se ne družimo. Bolje nego da su u karantinu. Vodi u drugi pasivizam. Onda vi nećete ustati i otići da se vidite sa njim. To je posebna tema. To je cena koju plaćamo. Pa eto, to sam htjela da pitam. Kako sada izbeći tu zamku? U redu je da mi pričamo, ali to ne znači da mi ne treba da izađemo da se vidimo, ne znam, u kafani. Sa nekim. Naravno da ne znači. Treba svakog koga poznamo na mreži da vidimo i uživo koliko možemo. Meni je to samo alat koji iz mjesta A dođeš u mjesto B. Kao auto. Ako ga dobro voziš, pametno voziš, on će te prevesti iz mjesta u mjesto B. Ako si budala, ako ne znaš da voziš, ako si nemaran, ako si brzoplet, slupaće te. Zašto da ukinemo automobila? Zato što ljudi loše voze. Ne, nego da učite ljudi da bolje voze. E pa sad, mi dakle radimo na interakciji kada je reč o tom emocionalnom zbližavanju, a u stvari se sve više udaljamo. Jer vi što više saznajete o nekoj osobi, to je prirodno, prestaje da vam bude interesantno toliko. Znači, nema ono efekta iznenađenja. Ali to važi za bilo koje period civilizacije. Ali preterano dopisivanje, razvodljavanje cele situacije. Dakle, možda dve, tri reči, ok, hajde da se nađemo. Ali ljudi ostaju samo i sve počinje i završava se na... To je kada kupiš kole koja ne hođe da sedeš u njih. Znači imaš neki problem, ali tako? To je drugo. Ja pričam kad sedeš da voziš kako treba. O ljudi koji su samo u virtualnom svetu, ako ga tako možemo nazvati. Šta je njihov problem? I kojima virtualni svet zamenjuje živi kontakt, oni su problem.
zavisni od društvenih mreža, zavisni od sextinga, zavisni od mailinga itd. Mm-hmm. To je problem, ali ako ljudi to koriste da bi upoznali ljude lakše, jednostavnije i bolje ih procenili, ja potpuno to podržavam. Ja nisam startovao ženu uživo 8 godina. Interesantno. Skoro bi me neko pitao za to, 8 godina. Zašto? Mislim, što bih to radio? U kafane ne izlazim, izlazim ovako, mislim, s prijateljima, u kafane, diskoteke ne izlazim jer sam ator, buka mi smeta, uraljen uvo mi smeta, sad je korona, u masu se ne izlazi. Kako bih ti rekao, zašto bih to radio kad imam sve što mi treba? I sad će neko da kaže, vidiš kako su svi psihoterapeuti imaju neki problem i oni su u problemu. Mi su ljudi koji su i drugi. Hoću ti kažem, znači ja recimo nisam uživo prišao na, u tom kontekstu, prilazio sam ovako. I sve to uspelo, tako to je trajalo. Imao sam duge veze iz toga i mnogo, mnogo kratkih. Dve duge veze, verovali ili ne? Dobro, sad ne znam šta da kažem na ovo. Dakle, potpuno mašem belom zastavicom. Ne, ono, nemaš, ali, pa hajde, nema, mislim, prihvatiš, ovaj. nemaš. Pre ili kada ćeš prihvatiti, bolje prihvati odmah. Bolje odmah, da, dobro. Ljudski aparat knjiga, tako, o tome smo pričali. Malo prije sam rekla nešto između Carpentera i naravno 1984. Da. To jeste neka bliska budućnost, u stvari jedna prediktivna knjiga. To je, koja možemo kažem šta nas čeka. Kritika je super napisala, rekli su, to je distopija koja se desila. Aha. To je jedan kritičar napisao, jako, jako afirmativno tome. To je jedan roman koji sam ja završio, tu trilogiju koja počinje Facebook Predatorom. Likovi se ponavljaju, neki, glavni likovi vuku tu, dva malter ega vuku tu celu priču. I završio sam je s jednim sumrakom, kako sam počeo sa digitalnim realizmom, odnosno sa seksualnom zavisnošću internetom, preko geopolitike, politike i psihoterapijske priče u tabletu. Tablet je čisto prvi psihoterapijski roman srpski. Kao što je pisao Jalon, kao što je pisao Scott Peck. To je prvi srpski psihoterapijski roman koji je psihoterapeut napisao. Uh-huh. A Ljudski aparat je jedna distopijska priča o sumraku televizije gde sam završio tu trilogiju. I sad je negde s tim svojim likovima sam tu završio na jedan način kako sam završio, kako sam u stvari želeo. Ovo, gde sam u stvari tu jurnjavu za klikom, tu jurnjavu za gledanošću doveo do jednu distopijsku i hardkor satiričnu situaciju da je na kraju balega postala unosna za gledanje, da su se svi mediji prešaltovali na balegu izmet. To je u stvari ono što je radila prva sezona serije Black Mirror, ako si gledala, koja je digitalnu tu revoluciju dovela do apsurda. Ja sam to radio na nekom našem, ali u našem podneblju. To ja mislim da je apsurd u tom spasu, stvari. Pa ja sam želao da čitatelja, čitateljka i čitatelja, kako se već kaže, čitateljke ili čitatelje, dovedem u situaciju da im se zgadi ta priča da bi se malo osvestili. Malo osvestili, jer zaista to onako postalo jako gledano. Mnogo, mnogo više nego što bi možda bilo gledano inače. Tako da vidiš i sama da potpuno od jutra do mraka to tek će da krene. Ja sam onda napisao jedan roman koji sam upozorio malo na to. Sad, da će to neko da posluša, da li neće, da će to neko za 20 godina, 30 da posmatra poročki ili će ljudi da kažu, ma ovo se nije, to je već sad stvar. Znaš, ono, kad izaš roman, više nije tvoj. Kad napišeš pesmu, više nije tvoja. Čitocima, on pripada da, ljudima, ali i ti više tu ne možeš ništa. Tako da vidjet ćemo, ja sam ga dao. Mislim da će biti, da će jedan živjeti dugo posle mene, svi romani će živjeti dugo posle mene, tako su pisani. Ne, ja sam ozbiljan o to. To sam htjela da pitam. Ja, nije ošto je arogancija, to stvarno mislim, ne, argumente za to. To je jedini način da čovjek postane negde besmrtan. I da. Dakle, e sad, da li će postati bestseller, da će neko da to ekranizuje, da će ostaviti trag. To sad ja ne mogu da znam, možda i hoće. Ali da će biti sigurno zapaženi, tu nema uopšte za 100 godina ili 50, ako preživimo kao civilizacija, nema sumnje jer su takvi su. Moraju, pisao sam ih da moraju da ostanu. Ja se ne smijem zato što mi je čudno, smijem se zato što mi je blisko, zato što bih ja isto to rekla i zato što smatram da čovjek treba da bude besmrtan tako da ostavi za sebe trag, jer sve drugo. Da. I to ume da vodi u depresiju. Evo, i to je odlična priča kada ceo život prođeš kao posmatrač, da. Dakle kada svi prolaze kroz kadar, a ti si... E, znaš kako muškarci reaguju kada dožive? Znaš kako se zove period života kad muškarac shvati to? Da nije živo, nego da je samo prošao. Kriza srednjih godina. Ja to zovem po besteli klimu. Kad kažu što, ali nema, to je potpuno, to je svest o tome da si konačan, a nisi ništa uradio. Znaš, znači do 45. ako ne uradi, onda ništa. Je sad se život pomera, znaš, sad si s 50-60 i dalje, znaš, sve duže se živi, tako da će sve duže trajati. Agonija će biti sve duža. A što je stvarno optimistično. Pa, kako ovako, ali meni se dopada uopšte ta ideja o besmišljavanju svih stvari, to je i UNESCO znao. To je negde i Andrić rekao, besmislite sve, dotaknite apsurd da biste se spasili. To da. Je jedini spas. Da. Mislim da sam jasno u toj fazi. A pre 40. Sve je nebitno. A brže živimo nego oni, znaš. Sad ja 40 znam isto u smislu informacije nego što neki intelektual znao sa 60 pre 200 godina. Vrtao jer ti je lakše dođeš do informacije. Neki status na Facebooku, sve je bez veze i svi ćemo umreti. U stvari to. Život je, ne, to je Ignjat, poznati Instagram. Tako? Moj prijatelj uticaj, on je uticaj Instagram iz Pljevalja. On uvek kaže, život je tamnica i svi ćemo da umremo. I svaki par mjeseci on to ponovi u bilo kom kontekstu.
Memento mori. Da, Memento mori. To je to. Evo ovako, dakle, ljubavni roman, balada dekadenta. Ja kada sam pročitala ove naslovi, ja se... Eto sad jasnije. Sad sam došla, pa zato sam i stavila ovaj negde tu da, ovako, opadajuće. Ali da ti kažem, to je drugačije sad stvarno. Tu sam, kažete, trilogiju sam završio i napisao sam jedan autobiografski roman koji ima i autofiktivne delove, zato što je nekako jako je bitno da je roman iskren, ali je još bitnije da je zanimljiv. Mm-hmm. I onda je bilo kako se nije desilo, nema veze, napravi ga da se desilo da bude zanimljivo. Mm-hmm. Time sam se vodio. To je čak i Kubrick, ja mislim, rekao. Honest is good, interesting is better. I rekao, ajde da uradim to, pa neki 10-20% autofikcije, ali veliki deo je moj život. Prošla cela godina u stvari, 2019. Ali to je onako melodrama i stvarno je ljubavni roman, zaista muška patnja prikazana, čini mi se, na jedan drugačiji način, tako da tu nema politike, ima... To ja nije mislim, parodija na disidenta. Nije. Okay. Politiku sam skroz izbacio, nisam želeo uopšte da se, koliko sam mogao da se time bavim, da se rasteretim, jer sve što sam o njoj mislio rekao sam u toj trilogiji. Ali ja znam da se, da se bavi ti tim. Ne, naravno, ali u ovom ranu sam je stvarno izbacio, tako da ovo je jedna onako ljubavna melodrama o muškarcu koji je u gomili žena traži ženu. Znači, treba mu jedna žena u gomili žena. Ne znam me razumiješ. To mi sad zvuči kao elegija. Ima toga. Pa pazi, balada ti je ona u suštini elegična priča. Dekadenti čovjek koji ogreza u uživanju. Znači, priča o čovjeku ogrezom u uživanju. Sa poukom. I ali ne iz ugla Kazanove, ona nesreća, traženje ljubavi. Radio, to sam radio u Predatoru. Ne, ovo je onako jedna zaista zrelija ovako priča o muškarcu koji je ostavljen, ja. Tako da evo, on je sad trenutno na prelazimo drugu i treću ruku i verovatno će izaći u februaru. To je onako najverovatniji datum za izlazak. A, izvini, zaboravim se kažem, zbirka priča u decembru koja izlazi, vezana za Zviždi Homolj. Napisao sam priču kojoj sam bio inspirisan, odnosno Dom kulture Kučevo mi je dao zadatak da napišem priču koja se dešava u Negotinskoj krajini. Odnosno u tom Kučevo, Negotin, Bor, Majdanpek sa onim svim onim primitivnim magijskim elementima. Ja to ima veze i sa homoljskim, sa babama koje padaju u trans. Tako je, i napisao jednu ozbiljnu horor priču na koju sam jako ponosan, koja treba da izađe u aprilu, ali je zbog očiglednih razloga pomerena za decembar. Na to sam baš ponosan. Odmah kažem da bi trebalo ekranizovati to. Pa stvarno sam ponosan kako sam adaptirati to napisao. 30 strana je bilo negde onaj granica do koje koliko treba da traje i baš sam se potrudio. Ništa, moramo doći u posjet tih knjiga, definitivno. E sad, moram da razrešim jednu dilemu oko koju ja imam lično godinama. Jel mogu interesati? Seksualno. Ne, nego, reč je o depresiji. Posmatrajući ljudi u svojoj okolini, ja smatram da samo inteligentni ljudi mogu da budu depresivni. Nažalost, ne. Ne, ali tako, znači to je... To je Hemingway rekao, je bio u pravu, ali ne 100%. Nažalost, to je pošast modernog doba, veća čak i od interneta, i to je, verovala ili ne, bolest broj 1. Ne mentalna bolest, nego bolest broj 1. Prešišala je i rak, prešišala je i bolesti krvnih sudova i postaje šampion bolesti. Zašto? Možemo u tome 3 emisije. Da, ali hoću da kažem da su ovi ljudi koji su malo više inteligentni, dakle oni su svesni, ajde, tako da postavim stvari. Oni a ovi su, drugi možda nisu svesni šta ih je snašao. Pazi, depresija... Pa je utoliko problem veći kad depresija si svesni. Depresija čovjek ima svest i uvid u život i vidi taj besmisao o kom si pričala. Ukoliko nije organska depresija. I jeste činjenica što više znaš da jeste to. To si u pravu, to je Hemingway rekao. Sreće najređe među inteligentnim ljudima. Tačno. Ali ima dosta nesreće među siromašnima. Zato je sreću našu mačkama. Tako da ima, a ne depresije, u ljudima. Ima depresije svuda, zaista. Nažalost, pogotovo uzmi u obzir da je ona povezana i sa organskim aspektom i sa neurološkim. Izgleda i sa hranom. Izgleda i sa hranom, nisam lekar, nutricionista. Čito sam da ima veze sa hranom. Tako da čini mi se nisu više samo inteligentni ljudi rezervisani za to, nego čini mi se svi. Dakle, to je prosto čini mi se može svakoga. Zapravo, čini mi se svakoga. Neko i ne prepoznaje te... Neko ne zna šta mu je, znaš, ne prepoznaje i nasled, postoji nasledni faktor značaja ako je bilo u porodici. Onda nije važno ti Q70 ili 160, ako ti je deda, baba, strina, svi imali depresiju, nije dobro. Ali da li je sve sad u životu stvar percepcije? Ne znam, sad je lep dan, ja sad otvorim prozor, neko sad može da vidi da je to odvratan dan, meni je lep. Dakle, znači sve u nama, dakle kako mi percepiramo, dakle stvarno. Jer koliko puta meni mama kaže pa loše ti zato što loše vidiš, probaj da vidiš dobro. Ali to nije tako lako. Teško pitanje si mi postavio, to možemo u 2 emisije. Pozitivne misli nisu dovoljne za promenu. Pozitivne misli su posljedica, a ne uzrok. Da bi ja mislio pozitivno da ću ja danas u emisiji da budem zanimljiv. Ne treba mi da mislim pozitivno, ja znam da ću me zanimljiv. Da, zato što je to de facto. Zato što ja sam sigurno u sebi, ja sam opuzdanje iskustva i znanje i harizmu. Onaj ko to nema u sebi, džabe mu da misli, bit će dobra emisija. S obzirom na to da mislimo isto, vjerojatno će isključiti ove neće nas više ne gledati. Pričamo iskreno, pa mi se nismo klinici. Naravno, ti kažem, pozitivne misli nisu dovoljne, tako da neće nas one... To je kao da pokušavaš da liječiš uzrok
posledicom. Ne možeš. Moraš prvo da budeš siguran u sebe, da se testiraš dovoljno u životu, da probaš stvari, da vidiš ovo znam, ovo ne znam, ovo mogu, ovo ne mogu. I tu taj life coaching... E, tek onda idu pozitivne misli. Tek onda kažeš, bit će dobro. I tu mislim da ovaj life coaching tu proklizava. Mislim da to je jako loša metoda po meni, čak i prelazi u dosadu više. Čast izuzecima i to je samo biznis. Jer ne možete vi neko naučiti da živi život. Dakle, to se radi jako teško. To se zove reparenting na terapiji, to je uvijek težak posao. Reparenting je ponovno formiranje ličnosti iznova, jer nije dobro formirana, iz raznoraznih razloga. To se sa pozitivnim mislima neće desiti, zaboravite na to. To se neće desiti tabletama, zaboravite na to, mora puno da se radi, mora puno da se pati. Dok se dođe do stabilnosti. E, da, dakle, ta katarza je neophodna po pitanju. Ne, uvek, ali često. To je onako kako bih rekao, to je kao kad praviš imunitet detetu. U mom slučaju, jesu. Kao što imunitet detetu praviš tako što ga šalješ u obdanište da dobije virus i bakterije, mm-hmm. tako isto čovjek mora da ide kroz život, da se bori, muči, da izgradi tako psihološki imunitet dakle, koji se zove, rezilijentnost. Dakle, spartanski princip. Ako padneš, ustani. Tako ako je. Te, ne znam, deca napolju prebiju, idi da se boriš, nemoj da ideš da plačeš kod mame. Pa šta misliš koliko Đoković izgubio mečeva kad je bio klinac, tako u paniku? 5000 mečeva izgubio. Da bi bio šampion sveta. 5000, koliko puta je promašio? Milion puta, verovatno. Pa Federer je govorio, kako super gađaš, ne znam, pogodi do 20 metara čašu. Zašto sam milion puta promašio? Razumeš? Mora poraz da bi došlo do pobjede. Nema preskakanja. Zaboravite na to. Apsolutno. Ne vidim da sam u dobrom putu, pa zato mi je ovaj, tako da... ako meni se dopala jedna izjava u jednom intervju gde ste rekli, kaže, muškarci kompenzuju automobilima nedostatke, a čime žene kompenzuju svoje nedostatke? Ne automobilima, kompenzuju alatima, zamenama za penis. Pa dobro, zamene za penis su kola, zamena za penis je dobar sad, zamena za penis je novac, jahta, to su zamene za penis. Političari su veoma impotentni i često i ulaze u politiku da bi došli do žena. Pravi muškarac ne mora... Pa to je sad krupna izjava. Znaju oni to sami. Ma znam, ja i znaju oni. Tako da, ne naši, svi političari. Zašto bi inače išao bilo ko u politiku? Da zaobiđe patnju, da proba da se dokaže na neki lakši način u zemljama kojima to može. Tako da, mislim na zamene, za sve te zamene za penis, auto je jedan od tih. Ne trebaju vam kola i novac za žene. Ja sam dokaz da ne trebaju. Tako da, ako mogu ja, možeš milion ljudi. Nisam išao specijalan. Ja sam isti čovek, pun slabosti i mana kao i svi ovdje. Samo prosto imaš neke talente, neke nemaš. Tako da, mislio sam na to ne samo za kola ženama. Pa žene vole, pa dobro, žene se, kako bih rekao, one imaju i fizičke dodatke, jel tako mislim, i grudi, i usta, i zadnjicu, tako da žene mogu fizičke se kompenzuju hirurgijom. Mi muškarci mnogo manje to koriste nego žene, mada i muškarci se estetski koriguju. Zašto se žene estetski koriguju? Zato što žena se obraća onome koje je okrenut fizičkom, okrenut vizualnom, to je muškarac. A muškarac okreće ženi koja sluša, znači žena sluša, muškarac gleda. Mi smo vizualni tipovi, vi ste auditivni tipovi, ne bukvalno, nego dominantno auditivni, vama je bitno šta čujete. Nije to neko bitan izgled muškarca. Zato muškarac ne mora da ugrađuje. A muškarac gleda fizički izgled, zato žena mora da ugrađuje. I mi bacimo ključ od kola, jer to znači ja sam uspešan. Aha. A muškarac dovoljno da vidi. I to je to. A šta ćemo sada sa nama, koji volimo, ne znam, te srednjovekovne tipove muškaraca kojih više nema. Znači kako žene nema ti poslednji muhikanci. Čekaj, kako žive zemlje u srednjem veku? Sad se voze električni trotineti, torbice se nose. Čekaj, nije morate pitati. Ja bih stvarno volila da živiš u srednjem veku. Pitanje je dobro, a znam na šta ciljaš. To je sumanuto. Spali bi te na lomači. Ti bi prva izgorila na lomači. Odmah bi te spalili. Pa volela bih. Danas je na televiziji. Ali ne, volela bih, zato što je to izazov. To je izazov, svako smislo. Meni je to fenomenal. Okay. Dakle, oni su stalno u potrazi, jel tako, da mi nađu grešku, a ja sve to moram da izbegnem. Srednjovek je užasno. A jedan vrlo angažovan, ovaj zanimljiv život. Srednjovek je užasno doba, katastrofalno doba za sve. Jeste što se tiče možda bolesti za koje nema lek. Jedino to. Da ti kažem, što si mi što više puta rekao? A sve drugo... To sam više puta rekao. Život, današnji svet je užasno mesto, ali je najbolji ikad. Ako me razumeš. Zamisli srednjovek, zamisli prvi svjetski rat, zamisli pećinu, kad su bili pećini. Zamisli mračnu inkviziciju. Pa svakako je bolje danas. Ja ne znam, možda sa mnom nešto, evo, kao psihoterapeut kaže, nije u redu, zašto mene privlači taj svet. Dobro, to ću možda posle emisije da priča. Ti si žena starog kova. Ti si žena starog kova. Apsolutno. Počela sam sa pisaćom mašinom, završila sam sa srednjim vekom. Dakle, nema. Danas, kada vidite mnogo žena, kada vidi muškarca na ovim trotinetima, polude. Ja to i vidim oko sebe. Nekad je bio Harley. Nekad je bio Harley. Ma nije ni to bitno, treba na konju da dođe, valjda. A zamisli da jaši konja na Dorćolu. A dobro, ne u ovaj kontekst da smestimo. Vidi, jesu ti smešni ti tricikli, ali stvarno, gde ćeš danas sa automobilom, mislim. Znaš, više nije Beograd, ja sam sad puno putovao po Srbiji, pošto nisam mnogo mogao da idem na more, pa sam obišao dosta gradova, evo i sad sam ovde kod vas. Jedva nađeš parking i u manjem mestu.
Ja se ranije sećam kad su dođeš ti u Novi Sad, pa Požarevac, Pazovu. Sad je već i ovde gužva, gde ćeš ti, ti moraš da voziš ono malo sranjice, šta ćeš? E, da izgleda malo, što kažu, onako, malo ima, smešno izgleda. Ima još gora varijanta, ono nešto kao ptica trkačica, otprilike samo jedan, ono nešto, nije samo da, trotinet, da, nego jedan, neka, da. Neka još mislim, bolja, tako da je to... Ajde kažemo praktične stvari, jako... sad da li izgleda mačo, verovatno ne. Pa, znači čula sam ono što sam htela da čuje, okay. To je to. Dakle, a sad da ne pričam što su izgubile neke vrednosti koje su podrazumevale čast, dostojanstvo, umiranje zbog ljubavi. Dakle, ni toga danas nema. Danas je sve vrlo onako instant. Nema sad da neko, se nekom udvara, nego odmah, ajde, ideš sa nekim, ne znam, u krevet. To je stvarno, to je stvarno problem. I onda imam onu statistiku, ne znam, na jednom muškarca dođe 8 žena i ne znam sad koliko je to kod tačno. Nas nije, kod nas je 4, Banja Luci, odnosno Republika Srpska je 1:6. Nije se to potpuno izgubilo. Ne, ima toga, ali naravno manje. A i dosta ih je izginulo u ratovima, dosta sposobnog stanovništva i onda se posle naravno mogu rađalo... Samo, mogu samo da se složim sa tom. Da, smo da su gene, se rađali... Srpski najbolji geni su ostali na Kajmakčalanu, Ceru, Kolubari i Užičkoj republici. Mm-hmm. Da ne zaboravimo probijanje Slovenskog fronta. Mm-hmm. Tako da je činjenica da je prvo izginulo kvantitativno puno muškaraca, a onda i kvantitativno ovi koji su verovatno s tim uspesima i borbama pokazali neku vrstu testosterona, onog kvalitetnog. Činjenica je da je verovatno i to uticalo na negativnu selekciju koja je komunizmom i onim samoupravljanjem katastrofalnim dovedena do toga da je preduzetnički duh devastiran, da niko neće da radi, da se bori, nego doći sedi u državne firme da ima 50.000 i ne radi ništa. To u Grčkoj još gore nego u Srbiji, to je u Bugarskoj još gore nego u Srbiji, to je, mislim, to je, kako bih ti rekla, kako bih rekao, pošlast jedna, tako da je to sve uticalo na to da ljudi izgube inicijativu, izgube osjećaj toga da sami nešto stvore i da nam na kraju krajeva ekonomija bude takva kakva je. Plus ovo sad sve što se desilo, što će devastirati čak i uspešnije ekonomije nego naše. Tako da slažem se s tom da je taj neki kvalitetni gen verovatno ostao na poljima. Da sad ne pričamo o eugenici, da mi ne bi neko gađao. Eugenika? Jesi sigurno da ne pričamo o tome? Ovo nisam očekivao. Eugenika, to možemo isto dve emisije. Tako da me ne bi neko linčovao, ali negde mislim da ima smisla. Ovo je bila kontra eugenika. Eugenika je bila da se slabi i bolesni. Jer pa je to nacistima poslužilo kao izgovor, kao naučni izgovor što je zlopotrebljeno. A ovo je bila neka kontra eugenika da su kvalitetni geni ostavljeni. To ima smisla zato što su i Spartanci imali taj princip. Dakle, zna se ko se bacao sa litice. Pa, dete odmah. Ne možeš ti na... Imali smo mi u Srbiji lapot. Bolesni i stari. Znaš kako je to bilo? To je bio taj paganski ritual, praktičan, da se otpevaju pesme tužbolice nekom koji je bolestan ili star, da se on ispoštuje i da se utuče. Nije to bilo, kako to sad zvuči odvratno, ali u to vreme moramo shvatiti kontekst zvuči, zašto je to rađeno. Pa dobro. Ono sporava migraciju, sporava selo, svi ćemo izginuti ako budemo se vraćati. Zbog... A ima inače samurajskog u tog pristajanja. Naravno, sedne, sačeka i dobije to. Mislim, ali to je vreme koje ne možemo danas da poredimo. Danas niko neće da umre i danas svi znaju pred kim da... Neće niko umre i svi hoće da znaju kome da se dodvore. Svako zna pred kim da padne na kolena, što govori Nele Karlić. A tad je bilo čast, poštenje i kao moj život ne vredi. Da je bolje, važniji su oni, važniji kolektivno od individualnog. A sad individualno važniji od kolektivnog zbog kapitalizma. A da li je u osnovi svih strahova strah od smrti u stvari? Ja nemam nikakvu dilemu. Zato što nas on podsjeća smo konačni, onda žurimo. Zato nećemo da se muvamo, zato idemo prečicama, zato hoćemo pare što ranije. I nećemo zato bliskost. Zato hoćemo reality, da što pre postanem poznat. Pazi, imaš ideju, šta ti je cilj da postanem poznat? Ne, cilj ti je budeš sportista koji je poznat. Pisac koji postane poznat. Voditelj koji postane poznat. To je u redu. Ne možeš ti bude postane poznat. Znači, preskačeš veštinu, znanje i talent, hoćeš samo rezultat. To je posljedica toga je borba za klikove i neoliberalni kapitalizam koji nam svima obećava šarene laže, a daje ih samo malom broju ljudi. To Brad Pitt govori u filmu Borilački klub. 97. Podsjetit ću te. 97. su Amerikanci to shvatili. Mi tek sad to shvatamo 30 godina skoro kasnije. I da citiram malo 9. umetnost, kaže, ne znaju šta će kad padne kiša, svi priželjkuju ovoj besmrtnost, to je ta priča. A to kaže Dylan Dog. Dylan Dog kaže, svi očekuju lepo vreme, ne znaju što će raditi na zimu ujutru. To je cena koju plaćamo za luksus, što nam je toplo zimi, što imamo dobra pića, dobre toplo automobile, što imamo te tricikle, što imamo internet. Konformizam da je... I to nas je uljuljkalo i nažalost bojim se da generacije koje, ne ove sad, nego tamo neke, za 50-100 godina... Pa konformizam je nešto što, ne znam šta će što biti, jeste neka vrsta predaje. Sad, recimo u manjim sredinama, ja sam iz manje sredine, dolazim i prosto tamo je bliskost još uvek i taj neki tradicionalizam se poštuje. Dakle, i dalje tu, da kažem, porodica kao institucija postoji, mada, nažalost, kakav je trend, verovatno će i to vremenom ovaj da nestane. U većim gradovima je otuđenost velika. Da. Eto, zbog konfornih života.
Zašto su se ljudi povezivali ranije? Zato što je, kako bi ti rekao, jako je bitno ti komšije pomogne kad ti padne ograda. Jako je bitno ti komšije pomogne ako nemaš soj i hleb. Jako je bitno ti komšije pomogne ako se nešto zapalilo. Ti kad živiš u stanu da imaš infostan. Ja ne znam komšije u svom stanu zato što su toliko... Nemaš potrebe da znaš. Zato što uđeš utra imaš nekako kao ne javlja. Frižider, najnormalno. Kod nas još je dobro, znaš kako ti u Kanadi, kako u Americi. Tamo ti, u Americi znam tamo da izolacija i alijenacija dramatično visokom nivou. Možeš da se najaviš kada dolaziš i to su neki barbecue, neki... Zato što je ta zemlja prva posle Čila podlegla neoliberalnom kapitalizmu. Odmah su podlegli oni. Čim su ih osvojili centralna banka, prvi eksperiment je bio u Čileu sa Allendeom, onim njihovim diktatorom koje je CIA finansirala, gde su oni probali taj neoliberalni model da je sve privatno. I kad se pokazalo da je to ogromna lova, kad sve privatizuješ, krenuo se širi svetom. E, sad je tu sukob s ovim elitama koje su suverenističke, došao do kraja taj model koji je trajao, boga mi, pa koliko, ajde računaj, ako je to bilo 60 i neka 70, a sad skoro je trajao 60-70 godina. E, sad je došao do svog kraja, šta će biti? Ne znam, ko će pobediti? Pojma, nema, nisam dovoljno pametan. Ja moram da pitam ovo, ima jedna rečenica, kaže, vi znate kako mi možemo kao nacija da se spasimo, ali nećete to javno da kažete. Ja sada ovako Don Kihotovski moram da postavim pitanje ponovo, posle da pričam, jer zašto se to rekli ako nećete da kažete do kraja? Znači, čisto da se zagolitate malo. Pitao me neko da li znam šta bi moglo, znam. Kako? Pa ne mogu da ti kažem stvarno. Pa, da li možemo bar obrise toga da čujemo? Podrazumeva neke stvari za koje se sad krivično odgovara. Aha, znači to zavisi od nas. Dakle, to isključivo zavisi od nas. Dobro, neću dalje. Alkohol je najbolji socijalni lubrikant, je isto jedna rečenica koja bi se... To je rečenica iz Predatora. Da, zato što alkohol spušta inhibicije. Odlična replika, u stvari tačna. Da. Najbolje povezuje ljude u smislu druženja, seksa, izlazaka, posla. Pazi, poslovi se završavaju po kafanama, ne u institutima, ne u brainstorming roomovima. Svi plaše interakciju u svesnom stanju. Poslovi se završavaju u kafanu za alkohol, vekovima. Zato što on dobar lubrikant, podiže raspoloženje, spušta inhibicije, slobodni si, tu se povezuješ nekim, a možda se popiješ. Zavisi u kojem se meru će krenuti komunikacija. Ali alkohol jeste socijalni lubrikant, ne alkoholizam, nego alkohol. Aha, dobro, alkoholizam je već nekako samoubistvo na etape. Tako je, i jeste to. To bi moglo tako. Bole zavisnosti jeste samoubistvo na etape, zato što svaki zavisnik u duboku u sebi se osjeća kao roba s greškom. I prezire sebe na neki način, i time se negdje kažnjava. Tako da je Freud bio u pravu kad je rekao da je svaka zavisnost samoubistvo na rate. To je tačno. Radio sam sa zavisnicima godinama i to je tačno. Pošto prevedemo emisiju kraju, meni je žao. Mogli bih da pričamo ovako, ne znam, 5 dana na ove teme, pošto vidim koliko je sati, a uskoro ću početi da me opominju. Moram za kraj samo da postavim pitanje, evo, za ljude koji su, ne znam, došli u neke 40. godine, 45. nisu pronašli svoju srodnu dušu. Da li postoji jedna srodna duša ili postoji više srodnih duša? I da li bi čovjek trebalo da bude, ne znam, celog života s jednom osobom ako mu ne odgovara, ili da to jednostavno izađe iz toga, da provede sad drugih 40 godina sa drugim partnerom, da prosto mazohistički ne ostaju tim lošim pričama i kako prosto da se izbegnu ti loši izbori. Ja znam da je ovo sad široka tema, ja sam postavila 100 pitanja u okviru jednog. Može se voleti mnogo puta u životu, to naravno zavisi od vremena što duže budemo živjeli. Kada prosječan život bude bio 100 godina, onda kad kažeš sa 20 kad se oženiš bit ću 100 do kraja života, ti si zapravo osobi rekao bit ću 180 godina. Jako teško. Da. A nekada kad je život trajao 35-40, kad kažeš bit ću 100 do kraja života, to je 10 godina. Mnogo lakše je bilo dati zavet pre 100 godina nego sad. Tako da, može se voliti više puta, volite više puta. Ako vam nije dobar brak, razmotrite ga, razvedite se, probajte ga popraviti ako ne ide. Potpuno je to sve u redu. Ok je voliti ponovo, ok je voliti u starosti, ok je imati drugu mladost, ok je imati treću mladost. Sve dok neke osobe ne pate zbog toga. Kada druge povređuješ, onda si narcisoidan, sebičan. Ali ako niko ne povređuješ, uživaju u životu. A što nazivaju sebičnima, oni koji se nisu, ne znam, udali ili oženili, a prešli su 35-u, to niko ne obraća pažnju. Da li si nekoga povredio time? Ako nisi, šta njih briga? Zato što to ljudima, zašto ljudima to smeta? I oni bi da budu solo, a nemaju hrabrost. I onda im ti štrčiš, pokazuješ im ova je solo ili ova je solo. Što tebi da bude bolje nego me? Tako je, a nije mu loše. Kako je solo, nije mu loše. Ja sam se, znači, zajebao. To izazim onda strašan bes. I zato ljudi ne vole žene koje su solo u kasnim godinama i muškarci koji žive jedan bomvivanski život i menjaju žene. Znači, to u stvari može. Znači, ja sam se zeznuo. A nemaš drugi put. Strah otvrti. Da. Ja razumeš? Sve je osnovno. Da, to kao što smo i rekli. U toj mržnji prema ljudima koji su drugačiji leži opet strah otvrti. Umreću, a nisam probao ovo što je proba.
A kad si meta psihopat, je li to do tebe ili do, ovaj, do prosto loše sudbine? Do loši postavljeni karak. Pitaš me zapravo sad za antisocijalni poremećaj, to je novi naziv za... Ne kaže se više psihopat i sociopat, nego antisocijalni poremećaj ličnosti. On nastaje nasljeđem, nastaje lošim vaspitanjem, najčešće zlostavljanjem u djetinjstvu i napuštanjem od strane bitnih ljudi manifestuje se različitim nivoima snižene empatije. Namjerno kažem različitim nivoima zato što imamo psihopate koji ne moraju nužno da budu neko ko pravi probleme, ni sebi ni drugima, a da osjećaju niže empatiju. Tu su i žrtve imamo... i psihopata, dakle, u istom problemu. Imali su isto polazno tu tačku. A imamo i psihopata, one iz filmova, koji zaista su serijske ubice, koji zaista zlostavljaju ljude. To su ljudi sa jako, jako sniženom empatijom. Nije svaki psihopata ubica, ali može biti. Tako da nemojmo sad odmah. Postoje različiti nivoi psihopatije. Ja ne znam, jesi li vidio na Facebooku kaže psihopatije su super zato što ti se posvete. To je tačno da ti se posvete u početku. A kad ti izmanipuliš, onda se ti njima posvećaš za uvijek. Eto, time ćemo da zaključimo emisiju. Hvala ti, bilo jako zanimljivo. Hvala i tebi. Vidimo se, naravno, ima tu milion tema. Razgovarat ćemo kad izađe novi roman, pa ćemo i o tome malo da pričamo. I hvala ti što si ipak pričao o muško-ženskim odnosima. Ja sam uspela to na kraju da izvučem ipak. Hvala još jednom. Hvala tebi. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.